Bravo, majstor. Srećan rad. Hvala. Srećan rad. Hvala, hvala. Ko radi ovo? Napredak. Napredak. Da. A vi katanci? Da, da ih radimo, mi ne možda ih ispitimo. Svaka čast. To će boje da bude. Da. Odlično. Odlično. Kad si počeo da radiš? 23 dana radim. Dobro. Polako i sigurno. Da, da. Hajde.